Dragi gledalci, dobroveče i dobrodošli u još jedan Red Zone. Moje ime je Katarina, a što se tiče moje večerašnje gošće, ona je kao i uvek atraktivna i nekako uvek na udaru javnosti, gde god da se pojavi. Svi se interesuju za njen ljubavni život, privatni život, za njenu karijeru, a njeno lice krase mnoge naslovne strane. I sad, sudeći po njenom fizičkom izgledu i prirodnoj lepoti, sve nas navodi da se zapitamo da li ona možda pored ovog posla mogla da se bavi, recimo, manekenstvom ili da bude neki fotomodel. Moja večerašnja gošća, Rada Manojlović. Hvala. Stvarno, ja stvarno tako mislim. Top. Ja zaista tako mislim. Hype. Baš onako hype. Hajpovski. Hajpovska najava, da, da. Da, jesi li mogla da se baviš manekenstvom ili modelingom? Kako ne? Mislim, dobro, imala sam ja tu razne neke stvari kojima sam mogla da se bavim. Bila sam talentovana jako za gimnastiku, za to neko razvlačenje. Mislim, bila sam gipka jako, sad već godine čine svoje. Ali generalno i sportove volim, tako da nadarana sam za dosta stvari, a mislim da bih bila i dobar manekenka i dobar fotomodel. Hvala Ali pevanje je nekako bio tvoj izbor. Da li je to zato što si od malena pevala, zato što znamo tvoju priču? Da, pa mislim znalo se stvarno, da. Zato što prosto u pevanju ti je obuhvaćeno sve. Mislim, tu si pomalo i glumica i model i sve. A i pevačica si. Mislim, prvo si prevashodno pevačica. Da. Ti si nekako poznata po tome što se uvek rado odazoveš na poziv svakog novinara. Ali ovih dana u medijima možemo da pročitamo sve neke teorije, samo gluposti, zavere da, o tebi. Samo gluposti. Zašto je to tako? U stvari znam. zato što živimo u zemlji realitija i zato što je postalo dosadno kada si normalan i kada ispričaš neku priču koja je normalna i koja nema hajpa, koja nema u sebi ništa skandalozno. I onda se, bukvalno, to sam primetila baš ovih dana, imala sam jednu izjavu za jednog mog dragog kolegu, za Acu Lukasa. Bukvalno sam rekla o čoveku sve najbolje. Ali stvarno, evo, još sam prokomentarisala tu sa mojim prijateljima, poznanicima, rekao, kako vama ovo zvuči? Rekla sam što sam ja rekla. Znači, napisao, kaže, bukvalno, pohvalno, sve najbolje. Naslov je toliko izvučen, to više nije čak ni bez obrazlog. To više nije ni izvlačenje iz konteksta. Ja razumem kad ti nešto kažeš što je možda dvosmisleno, pa može da se navede na vodenicu ovu ili onu. Pa kao kad pročitaš, to nije to. Ali sad zamisli, ti ja pričam o pola sata i ja ti sad ispričam jednu temu. I za pola sata mi smo u temi, otišle smo ne znam gde i pričamo o desetu stvar i neko spoji neku rečenicu iz te neke druge teme sa ovom prvom temom i to stavi u naslov. I onda je naslov ispao, nikog više ne interesuješ, Rada brutalno odgovorila Lukasu. Da. Nema veze, to nikog više ne interesuješ. Uopšte nisam rekla o čoveku, jer nije bilo uopšte ta tema. Pitali su me, posle smo nastavili opet apropo novinara, novinarskih pitanja, gde sam je rekla da te uvek pitaju za neke druge ličnosti, uvek te pitaju za događaje koji su se desili, ništa veze sa tobom nema. I onda sam zato rekla od 20 pitanja, 18 za moje kolege i u tom smislu nikog više ti ne interesuješ kao ličnost i što se tebi dešava, nego da prokomentariš šta je ovaj rekao za ovog, ljudi, mene to ne interesuje. Da. I onda to je bila neka deseta tema, a naslov, pazi, zamislim, nikog više ne interesuješ. Rada odgovorila Lukasu. Znači, šta će narod da pomisli koji prvi to, ono kao, a narod naravno samo čita naslove. A dobro, poznavajući Lukasa, recimo, on ti to nije zamerio, jel? Nije, naravno. Postoji, recimo, neko ko ti je zamerio i s kim si ušao u sukob zbog tih naslova. Pa ne, ja upravo to hoću da ti kažem. I onda se nekad pitam, šta to meni treba, čoveče? Em, nemam nikakvu korist od toga. Ja kažem, slušaj, da mi delimo novac od prodaje tiraža i od klikova na portalima, pa ja i da trpim neke vaše, mislim, vaše u smislu novinarske naslove i spinove, pa da znam zašto sam onako, zašto gutne knedle i zašto mi je neprijatno i zašto se ja izvinjavam ljudima i zovem ljude da kaže meni nisam tako rekla. Šta to meni treba? To je jednostavno dodatan stres. I razumem, zaista sve mogu da razumem, ali da iz žive reči to tako izvuku, prosto zna se kontekst, o čoveku sve najbolje rekla, ne samo u njemu, upravo to što kažeš, desi se, naravno, pričaš o nekim
desetim stvarima i stvarno uvek stave neku poznatu ličnost i onako... Poenta je da se prave samo svađe, samo problemi, samo skandali. Ja ne znam da li to narod stvarno toliko voli. Opet ne mogu ni novinare sa te strane da krivim, ali opet ti do njih je. Moraš da znaš šta nudiš. Kod mene se zna šta nudim. Ja mogu da kažem narod voli porniće, jel tako? Narod voli gole, ono, ne znam, ljude. A neću ja da se skinem i neću da snimim porniće ako je to tako. Ja moram da znam šta im nudim. Tako da isto mediji, okej, narod voli crnu hroniku i bez treba se poubijamo svi sad ovde da... Malo mi je tu i, znaš, mediji onako vole sve da nas trpaju u jedan koš i u jedan reality. A ja bih jako voljela da se zna o kome šta može da se piše. Kako, ko sebe želi da predstavi. A šta misliš, zašto se to baš tebi dešava da budeš na takvom nekom udaru? Pa ne znam da li je to sad baš samo meni. Verovatno svima to rade. Da, ali recimo kad si ti u pitanju, je li to nekako dozvoliš, daš povoda? Pa koji je povod? Evo sad će biti, ko zna koji naslov će biti iz ove emisije? Koji je to povod? Mislim, ja ne znam kako da ti kažem. Da. Rekao nešto ili ne rekao, oni će nešto napisati. Znači, sad to ti bukvalno kao da li da ne živiš ili da se skloniš, da se povučeš. Ja sam bila povučena, ja nisam rekla. Ja sam baš sam gledala, stavila sam sliku bukvalno u avgustu, pa ne znam, ono, u oktobru kao na Instagram. Samo se vidi da sam živa. Za ta tri meseca, dva i po tri meseca, bukvalno je bilo neka dva naslova gde su za malo me posvađali sa, ne znam, sa Karleušom, sa kim sve, sa Gucom Tržan. Mislim sad da se ne vraćam na to, ali to tako bukvalno ispadne, ti prokomentarišeš. Da, znaš šta rade? I mislim, ova emisija može jako dugo da traje, kako se ja raspričam, sad vam kažem. Ali samo da uvedem, da pokušam da objasnim gledalcima. Zamisli sad ja te, ti me pitaš šta mislim o, ne znam, o kiši, znaš, o globalnom utopljenju ili ne znam o čemu. I ja kažem, mislim, sve najgore, mrzim kišu. A ne znam, Dara Bubamara rekla da voli kišu, znaš. I onda je naslov je Rada Dari od Brusila, ti ništa ne znaš, kiša ništa ne valja. Znaš, ono, povežu te sa nekom drugom ličnošću samo zato što ona ima jedan stav, ti druge, ti ženu uzo u usta nisi. Pa kako ti psihički to podnosiš? Iš koliko ćeš dugo moći u stvari? Pa jako teško. Uh-huh. Jako teško, zato što meni to ne treba, meni to ne prija i meni to ništa ne znači. Kažem, hvala Bogu, pa su se pojavili Instagram i internet i gdje ti imaš svoj medij i gdje ti možeš da bukvalno imaš takvu komunikaciju dobru sa publikom koja tebe voli, da ti više nisu potrebni ti novinari, ako žele samo da ti napakoste. Drugo je, ako im imamo saradnju gdje ja dam neki intervju normalan ili dođem u emisiju i ispričamo se normalno, ako ćeš ti samo da praviš na kontu mog imena neku meni svađu i problem, pa ti meni ne trebaš. Da. Ne znam kako ti objasnim. Zato si, znači, vrlo aktivna na Twitteru. Zato se sklonim i zato sam ovamo, da. Zato ovamo počinjem malo da puštam jezik, ali ni to nije to moj fah i nije to moj stil. Ja nisam neko ni do sada ko je mnogo pričao. Zato što mi nismo jednostavno ljudi koji, mi nismo narod koji trpi različitosti. U mnogo tome. U mnogo, mnogo čemu. U mnogo čemu, pa i hoću svašta nešto da kažem. U mnogo čemu, pogotovo u nekom stavu. Ne da Bože da imaš neki stav. Zato je jako dobro da budeš, da ideš linijom manjeg otpora i da se posle se čude. Znaš, narod ti je jako čudan. Znaš, Rada kao 10 godina, samo se smeje. Pa da, ja se smejem zato što neću da odgovorim. Ja i tekako imam o svakome mišljenje i o svemu neki stav, ali vi niste spremni da čujete istinu. Tako da meni ne treba vaše, upravo je, nije upravo, sve ja tu raspravljam i objašnjam šta sam htjela da kažem i šta sam mislila. Ovako se na svako neprijatno pitanje ili na pitanje na koje treba jasan stav da dam, gdje znam da ću navući osudu nekih koji ne misle tako. Ja kao, pa ne znam, zato što bolje da ispadnem glupa nego da mi se nakačite na vrat. Stvarno. Ali je li zbog toga ti nešto ne preferiraš izlaske sa poznatim ličnostima, sa svojim kolegama? Tako. Baš se primećuje da nisi baš toliko društvena. Nisam, zaista. Zato što nije ovo svet gdje treba da tražiš društvo i prijatelje. Barem se u mom slučaju tako ispostavilo, jer su mene svi razočarali, mislim. Ja ne mogu, koliko se nisam razočarala. Bukvalno ima jako malo javnih ličnosti za koje mogu da kažem da su onako iskreni i dobronamerni. Znači, dobronamerni.
Inače ti je ovo posao gde, ako ja ne mogu tebi da kažem svoj neki plan, recimo za spot, jer ćeš ti za nedelju dana snimiti takav isti spot, onda mi ne možem, meni ne treba takav drug, takva prijateljica. Nemamo o čemu da pričamo, jer ti, šta bismo sedeli sad kao i pričali, osim ako ne o nekim svojim planovima, šta, kako misliš? Apsolutno. Desilo mi se nekoliko puta. Da ja kažem, imam super pesmu kod tog i tog, baš mi se sviđa, i samo čuješ, ta neka je otišla tamo. Da ta pesma tamo. Snimljena. Da, da, da. Dešava se to. Zaista se dešava. I šta se desi zato posle toga? Zato ne znam, ja se divim ljudima koji mogu da se druže u ovom poslu. Jer mislim da opet svako se ovde bori kao i u svakoj branši za sebe. Da. I nekako, znaš, ali ja nisam taj tip koji će, bez obzira da mi neko sad kaže, ti da mi sad kažeš, ja ošte imam super kreaciju kod tog i tog, ja neću otići da to obučem jer si mi ti rekla, jasne. Pa ja obučem to pre tebe. Mislim, a to su ljudi da. Ovde. A jesu li te pesme sada hitovi? Pa dobro, pazi, dešavalo se, da. Zaista ne bi sad da kažem koja je jako poznata pesma i jako poznata pevačica. Ali opet, daš, nekad i ne moraš ti da se družiš sa njom. Nekad je toliko dovoljno da recimo kompozitor kaže hej, samo da ti pustim nešto, Rada mi je snimila, pa ona se razmišlja da li... I onda on to pusti kao njoj i ona kaže hoću, nema veze da se njoj to baš mnogo sviđa. Samo da ne snimim ja. Znači, samo da je, ako si ti u pitanju. Samo da ne snimim ja. I to bi se desilo tri puta, sigurno. Baš mogu ti reći posle emisije, ne želim uopšte da pridajem. Eto, vidiš, ja pokušavam kako god je moguće da zadržim sve te neke pikanterije i sve te neke stvari koje su zaista skandalozne, jer za mene nije normalno da ti neku pesmu otmeš samo zato što neko drugi peva. Samo zato što neko drugi peva, da. Ali nekako, osim što si prirodnog izgleda i jako si lepa, nekako izračiš prirodnošću, jel tebe to koštalo u životu, koliko mogu da primetim? Pa i nije, šta znam. Pa i nije. I nije, zato što ja nisam, od starta sam znala šta hoću i kako želim da se predstavim i znala sam šta mi je cilj i prosto ja ne patim od toga da se, što ti kažeš, družim sa nekim ljudima, da budem viđena, da budem in. Da budemo u trendu i u tom nekom društvu koje kao je aktuelno i tu se šunja po svim tim dešavanjima. Ja stvarno mogu da živim bez svih i da mi je srce na mesto i u svom svetu. Mislim, bez svih u smislu sa sobom i sa publikom. Jer ja postojim zbog publike, ne zbog kolega, ne zbog druženja. Tako da me u tom smislu ništa nije koštalo jer sam se ja baš predstavila onako kakva jesam. I publika me je tako što je jako teško preko malih ekrana upoznala iskrenu i organsku, kako kažem. Znači, da. Bez imalo poliranja, svi znaju baš kakva sam sada pred kamerama, tako sam i u životu. Da. Evo sad, ako smo se vratili na početak tvoje karijere, i to smo baš svi komentarisali, od kad znamo za Radu Manojlović, duga, ravna kosa, kratka haljina, je li se tako osjećaš udobno ili voliš kad te ljudi baš tako prepoznaju? Vidi, sad ću ti reći, kad god ne znam šta da obučem, kad god sam u nekoj dilemi, ja samo izvučem neku kratku haljinu, jer to mi je ono kao, u tome sam kao rođena. U tome znam da se ponašam. Čim krenem da nešto kombinujem, da eksperimentišem, prvo ja se osjećam onako malo čudno i smešno. I obavezno narod primeti kad je meni neprijatno, mislim. To se baš onako osjeti. Tako da, šta znam... To sam negde ja. U redu je da ti eksperimentišeš za neki spot sa nekom novom pesmom, pa kao hoćeš da predstaviš neki novi imidž. To može da prođe, ali generalno u 90% slučajeva sam ja i to je tako kako je. Mislim, sve je to u redu. Ovaj naš posao zahteva eksperimentisanje, ali ja ne mogu, majke mi, znači, ne mogu... Ne mogu da gledam, zato što svi drugi eksperimenti, svi eksperimentišu. Svi bi nešto inovativno... Nešto što pa niko ne do sada možeš, nije mislim, vidio. Ja nisam spremna za to, otkud znam. Malo previše možda ovaj posao doživljavam konzervativno, kako da kažem. Za mene je ono kao pevač, treba da ima pesmu, dobro, i to je to. I a šta bi promenila sada možda? Ti kaže neko, ej, neophodna ti je jedna promena. Šta bi to učinila? Pa dobro, promenila bih styling. Da, svakako bi nešto uradila. Nemam ja taj sad problem. Ja sam bila u život na mesecu crvene koste i obučena, sa čuj Bože, znači neke ono, kreacije iz filmova. Tako da nemam problem sa eksperimentisanjem za spot. Da. Ali za stalno, ne. Sad da ja konstantno budem takva drugačija, ne, šta znam.
Mada opet sve to pitanje trenutka jer mogu sa sutra se probudim i da poželim nešto drugo. Ali opet sve bih to uradila da ja poželim. A s obzirom da je prošlo 15 godina, nisam ništa poželila, ne, vidjet ćemo. Evo sad kad si pomenula i pesme, da se vratimo na to. Definitivno je svaka tvoja pesma hit. E sada, nekad su se pesme snimale tako što ti osjetiš emociju pa ti se to dopadne i snimiš pesmu. Danas se uglavnom snima osluškivanjem šta publika želi da čuje. Prate se ti neki novi trendovi. Kako ti tražiš pesme? Da, pa zato su se svi izgubili. Da, baš kako zato. Su tvoji trendovi? Baš zato, zato što ti moraš da imaš svoj trend i moraš da budeš jako autentičan i siguran u to što jesi i šta zapravo, šta je tvoj cilj? Ako stalno juriš za drugima i ako stalno gledaš kako drugi izgledaju i šta drugi pevaju, onda gde si ti? Onda si ti samo kopija svih tih nekih aktuelnih kao trendova i nema te nigde. Ti si tu kao neki izvođač, ali nemaš ništa svoje autentično. Niko ne može da kaže da se baš po tome razlikuješ od nekoga. Tako da u ovom poslu je jako važno pratiti samo svoj osjećaj. Isključivo, zato što samo tako možeš da napraviš neku originalnost, autentičnost i da kaže aha, to je Rada ili to je Maja ili to je Ceca ili to je već, ne znam, Dragana. Znaš, zna se šta Dragana snima. Kako da kažem, i kako Dragana izgleda. I zato je autentična. A mogu da napravim 10 koleginica koje su iste. Apsolutno. I fizički. Fizički i u muzici koju snima. Znači, bukvalno nema razlike ko peva. Čak nekad i ne prepoznaš na radiostanici. Tako da ja sam uvek bila za originalnost, pa makoliko ona možda ne bila u tom momentu u trendu ili već, šta hoću, kako bih rekla. Pazi, šta se desilo prošle godine? Svi jure trend, svi jure neku muziku koja se sluša i bude najveći hit, jedna turbo folk pesma. Bugarska obrada. Od Galene, ona, kako se zove, Fenomenalen, koju peva Tijana, žena od Sultana. To je najveći hit prošle godine. Iako je vreme, nije kao bilo za folk. Nije kao bilo za folk, kao se ne sluša. Znači, moraš da samo snimiš ono što tebi leži, u čemu si ti 100% siguran, a ne znam, misli ja sad da izađem i da repujem. Mislim, mogu ja to možda i da probam, ali ćeš mi se smijeti i ti. Mislim, smijeću se ja pre svega samo i sebi, onda ću kažu, a pokušala sam kao da budem in. Znači, najbitnije od svega je da ti jako budeš siguran u šta hoćeš, koji je tvoj cilj, pa makar bio spreman na to da jedno vreme to bude negde po strani, da ne bude baš na prvom mjestu. A kakav je tvoj stav po pitanju plastičnih operacija? Pa vidiš, ja sam taj stav i iznala nedavno na Twitteru i baš sam tu onako shvatila da više nikad ništa neću da bukvalno govorim, zato što jednostavno to... Upravo ti kažem, nisam spremna za objašnjavanje onoga što ja mislim i za čega stojim. Da li mislim da si ti kompetentan da o tome govoriš samim tim što si prirodna neka? Da, jesam, ali nisam, kako ti kažem, ja jesam kompetentna, ali narod nije spreman da prihvati različito mišljenje od većine. I onda je ispalo da ja hoću da na lomaču pošaljem sve koji su se popravili, ono, estetsku korekciju neku izvršili, a da ove koje su prirodne kao uzdižene na pijedestal, ne, to nije uopšte bila poenta. Poenta je bila estetska korekcija da uz koliko je moguće zadržavanje autentičnosti, a ne estetska transformacija. Znači, to više nisi ti, a pritom nikad mi neće biti jasno, ja sam uvek voljela da budem posebna. Pa ja sam najsrećnija bila u srednjoj školi što se samo ja zovem Radmila. Ja ne mogu da shvatim da neko voli da izgleda isto kao i svi drugi. Ja to moj mozak ne može da jednostavno prihvati i da shvati da neko ne voli da bude jedinstven. Po nečemu. U redu je da ti popraviš neki nedostatak koji tebi zaista smeta kad se vidiš u ogledalu, ali da to nešto radiš samo da bi, samo zato što su to svi uradili, samo zato što je to trenutno in, a ja vas podsjećam da su trendovi prolazni, znači moda se menja. Da, li, to je sve bilo apropo one priče o predstavnicama Eurosonga. Jeste, tako sam počela. Jer tako sam ja počela. Ja sam bila presrećena što konačno jedna devojka mlada, lepa, popularna, da vam silikoni ne bodu oči. Znači, vam ne istara oči i da nije silikon veći od glave. Ja sam bila mnogo srećena što se takva jedna devojka pojavila koja stvarno izgleda kod ima 20 godina. Jer vi kad pogledate na Instagramu, zaista devojke koje imaju 20 godina ne izgledaju tako.
kao da ima 30. Izgledaju kao da ima 30. To je činjenica. To ja ništa nisam toplu vodu otkrila, ali vidiš, ja to kad sam rekla, kuda sam im oca ubila? Znači, I pogotovo da želiš da budeš sledeće godine na Eurosongu. Pa ne znam, mislim, ne znam šta bi to bilo čudno. Ne, kažem, i to im takođe bode oči. Pa ne, to mi se već dodao. Kako bi se ti predstavila na Eurosongu? Pa sve je do pesme, ne bih imala problem. Ne bih imala problem nikakav, baš nikakav. To je ranije bilo tabu tema i ranije Eurovizija bila kao već rezervisana, zna se, za jednu vrstu muzike, ali to se toliko sve izmešalo i sad se sluša sve, a pogotovo i ja isto mogu da pevam sve i dobro bih sigurno to odradila, dobro bih pevala uživo. Ne znam kako bi igrala tu, bilo povuci, potegni, ali bi uvežbala valjda. Nauči se sve u životu. Koji su ti najpogrešniji potezi koje si imala u životu, zbog kojih se mnogo kaješ? Kako da ih ima puno? Pa ima ih, dobro, ima ih, naravno. Šta znam, nisam možda na vreme odlučna, kako da kažem. Ne znam to kako bih... Nisi organizovana ili to? Ne, nisam. I to nisam organizovala i to nije nešto zbog čega bi ste kao sad toliko kajala. Tako sam, pa to mi je. Ali nisam, recimo, nervira me što ne mogu da... Neke stvari znam da nisu dobre i da nikud ne vode, a ja kao puštam da to ide do neke besvesti i onda tako kao... U tome nečem kao još to traje nešto godinu, dve, pet, sa nešto razlačimo što da lepo to na vreme završim. A šta je sada sa Katarinom Grujić? Ili se nešto desilo? Ili ima nekog pomaka? Ne znam šta se desilo. Ne znam šta se desilo. Ja stvarno... Toliko sam... Čak nekad kažem stvarno, nekad čini mi se da je moj svet ne samo da je... Ne samo da je, kako se kaže, asocijalan, nego je bukvalno autističan. Znači, ja sam totalno odsečena od estrade. I uvek kažem ja sam deo estrade, ali estrada ni po čemu nije deo mene. Tako da me uopšte te koleginice, kolege, njihove mišljenje, njihove izjave ne dotiču i nemam po želju u stvari da im odgovorim. Da, znaš zašto sam te to pitala? Zato što mi je nekako delovalo kao da si se najviše u nju razočarao. Ma ne, pa nekako da se... Pa nisam, nego je ona... Ne bi da prokomentarišem to kako je to... Kako to ispalo? Ne mogu se razočaram. Ja od nikoga ne očekujem očaranje da bi me razočarao, znaš. Nego, mislim, to su samo neke maske spadaju konstantno. I onda samo, to su sve ljudi koji su dokaz da tu nema ništa više od čao, čao, niti treba da bude. Ja se nadam da je ovo za sada bilo okej. Pa da iskreno ne znam, vidit ćemo po naslovima, po portalima, ali ti si bila super. Što se tebe tiče sve najbolje, ali vidit ćemo. Ja imam isto to da kažem za tebe, ali mislim da je sada vreme da pređemo u crvenu zonu. Šta je sad to? Jesi li spremna? Nisam, ali okej. Ja ti isto kao i do sada postavljam pitanja. Dobro. Možda će biti malo, da kažem, jača. Okej. Ali ako na neko pitanje ne želiš da odgovoriš, ti možeš... I šta mi to znači? To me kao spašava. Pa... To će te kao spasiti, ali pazi. Na kratke staze, šta? Na kratke staze. Dobro. Okej, znači, izlobirat ću se nešto. Nećeš. Definitivno. Da li si spremna? Pa jesam, hajde. Dobro. Rado, sa kakvom emocijom se prisećaš momenta kad si počela da pevaš kao devojčica samo da bi prehranila svoju porodicu? Pa, nisam ja to tako doživljavala. Mislim, to jeste tako bilo u stvarnom životu, ali ja sam samo htjela da pevam. I uopšte nisam razmišljala da ću ja od toga da živim. I da kao neki taj finansijski moment mi je važan, pa kao pevam zbog para. Ja sam uvek samo htjela da me ljudi vide i da pravim dobru atmosferu. I kad nešto radiš tako iskreno i srčano, to ti se vrati. Da li si se ikada osjetila poniženom u društvu svojih kolega ili poznanika samo zato što si sa sela? I što si to često isticala sama? Ne. Ne, nikako. Pre bi pojedini trebalo da se osjećaju poniženo, zato što imaju seljačke poteze i vode seljačku politiku. A ja sam za njih Marilyn Monroe, znači bukvalno Brigitte Bardot, nedodirljiva. Da, nekako se zna da ti nisi jedina, ali ti to najviše ističeš i što više ističeš, to više ljudi nalaze neke razloge da bilo šta komentarišu, to ime, a to nije... Pa ne, to im je samo opravdanje.
To im je opravdanje, znaš, za sve što ja se po njihovom ne obučem dobro ili ne kažem dobro ili smeje se ko luda na brašnu ili zamlati kosu, pa seljanka, znaš, sa sela. I to im je jedino za što mogu da se uhvate za mene. Tako da im ja to opraštam. Da. A da li te pogađa? Mnogo je teško, izvim što te prekidam, mnogo je teško kad ne možeš nekome da nađeš manu. Kad je uspešniji od tebe, kad je prirodniji od tebe, kad ga ljudi više vole, znaš. A ti ne možeš da mu nađeš manu, trudiš se i onda kažeš seljanka, znaš. To sam upravo htela. Da li te ikad pogađa kada te tako karakterišu kao Daru koja, eto, šta god da obuče, ne valja, kako god da se našminka, ne valja, kakav god stav da ima, ne valja, samo zato što si to što jesi? Naravno. Pa dobro, mene to ne pogađa zato što ja znam kome se obraćam. Apsolutno jako, jako dobro znam koja je moja publika i... Znaš, meni uopšte nije cilj da me svi vole, jer bih onda verovatno dosta patila oko svega toga što sad kao je neko rekao da sam ja glupa ili ružna ili sam seljanka ili ovakve nakon, jer se nisam dobro obukla. Možda bih patila da mi je stalo do toga. Ali ja i stvarno jako dobro znam da punim diskoteke gde god da se pojavim i znam da onaj ko treba da me doživi na pravi način, da on to radi. Za ove druge, prosto, znaš, ne mogu svi da te voli. Zašto su mnogi pričali, pisali o tome da je tvoja veza sa Milanom bila samo marketing? Što se baš neretko dešava. Pa, ne znam, stvarno ne znam da što su to radili. To jeste bilo tako i jesu tako pisali. I ja sam neretko prekidala sve te intervjue gde su me, onako, gde su na tu vodenicu navodili pitanja, da je to kao, znaš, marketing. Pa ne znam. Eto, meni nije jasno. Ja ne mogu da se stavim na njihovo mesto pa da znam zašto su to tako doživjeli. Ti si nakon veze sa Milanom uplovila u romancu, ako možemo sad još jednom da se prisetimo, sa košarkašem Momirom Gajićem. I ta veza je bila turbulentna, još turbulentniji je bio raskid. I on je na samom kraju rekao da nikada više neće biti sa pevačicom. Je li to neka predrasuda? Zašto je to uopšte tako? Nije. On je stvarno... U njemu sve najbolje, zato što nismo mi dva sveta, Bože, mi jesmo dva sveta, to sam htjela da kažem. Da, nije on kriv, to sam htjela da kažem. Nije ošto je on kriv, ne može ovaj posao ni svako da trpi, ne mogu ja nekada da trpim, a kamoli neko ko nije ovde i u ovom poslu i ko ne živi od svih. Jedna velika mašina, znaš, kolege, novinari, portali, naslovi, to je jednostavno... Nisu svi predodređeni da trpe neke lažne priče o sebi. Ja, na primjer, jako dobro znam šta mogu da istrpim, šta ne, i znam šta može da me poljulja, šta ne, a ne može ništa. U principu ne može ništa i znam da ne mogu da izgubim svoju publiku zbog nekog naslova u novinama. A opet neki ljudi koji nisu u tome misle da je tako neki naslov, da je to sad strašno što se napisalo i da je. Nisu svi prosto za ovo. A je li nekada zaista neki muškarac imao predrasud o tebi samo zato što si pevačica? I da li to postoje? Ne znam. Sigurno da ljudi imaju predrasude. Najverovatnije da da. Pa mislim, nismo mi baš skroz ni normalni koji se bavimo ovim poslom. Jer ovo je na neki način egzibicionizam. I jeste istina da ja samo volim da pevam. Znaš. I to kad tako gledaš jeste zvuči naivno i nevino i bezazleno. Ja sam kao, je, pevam, super, sve super. Ali čim neko voli da ne voli, nego mislim, čim neko podeli neki deo iz svog života sa javnošću, određeni ljudi to smatraju egzibicionizmom. I ono kao, znaš, da je možda nešto previše, ali opet ne mogu ja se stvarno trudim da maksimalno držim nekako neke stvari pod kontrolom i privatnost koju želim da sačuvam, trudim se da sačuvam, ali ne može da dođem ovdje i ćutim. Možemo i tako, ali onda me niko ne bi zvao i ne bi gostovala nigde, najverovatnije. Da, sad da se vratimo na ovu glavnu vezu koja traje već dugi niz godina, tačnije 6 godina. Ti, Hari, ste mnogo toga prošli zajedno i lepota, kažu, jeste u različitosti. I negde vas mnogo toga povezuje, a mnogo toga vas i razlikuje. Hari i ja se samo razlikujemo u tome što je on muško, a ja žensko. To su jedine naše razlike i sve ostalo, stvarno je to ko ostalo u prošlom veku da mi to i ne komentarišemo. Svi jedva čekaju neku razliku, mislim. Znaš, mrzili bi te i napadali da navijaš za Zvezdu ili za Partizan, a kamoli za neke druge stvari. Tako da ponovo kažem za bilo koja... Čak ti ne bih odgovorila ni na to pitanje za koga navijam.
jer smo mi takav narod. Pričalo se i da si ti vraćala Harisove dugove. To je isti? Ne, mislim, to ne bih uopšte komentirala. Vidiš, ja od toga, upravo što ti pričaš, ništa nisam rekla. Ja zucula nisam, verovatno si ti to negde pronašla pa me pitaš. Ja sam to i čula ovako u nekim krugovima. Ja od toga ništa nisam prokomentarisala, niti me je, i niti demantovala, možda je to greška, ali opet smatram i da nije greška, zato što kada nešto demantuješ, ti ga samo duplo oživljavaš i samo daješ motiv da se ponovo piše o tome, kao nešto si se tu zapalio, čim to ti kao demantuješ, znaš kakvi su ljudi, čim ona to viče da nije isti, da će ima tu nešto, znaš, ono. A opet, s druge strane, ako ćutiš, pa što ćuti? Znači, ako ćuti... Da. Tako da, generalno, pošto ne možeš da ugodiš svetu, onda ugađaš sebi. Ugađaš sebi. Da, ali evo, te priče sam negde čula i ja i negde moje kolege da sve ovo što sam te do sada pitala. I sad mene zanima, ko priča te priče? Je to neko ko je tebi blizak? Neko ko nema što da radi u životu? Evo, ja bih jako voljela da meni neko kaže odgovor na to pitanje, jer se ni on i ja ni sa kim ne družimo. Znaš, i onda kad si ti nekome, to je upravo ono što sam ti malo pre rekla, kad si ti nekome nedodirljiv, kad ti nekome ne dopuštaš da uđe u tvoj život, kad ti ne ideš sa njima, ne plaćaš samo te ručkove večere, ne goste se na tvoj račun, znaš, mislim, pošto je velika većina se druži samo iz koristi, to svi znaju, i onda kad ne mogu se okoriste nikako tebe, kad ne mogu nekako da ti otmu sad još neku ideju za pesmu ili spot, kad ste mladi, lepi, uspešni, kad se volite i kad nikog ne dirate. Jer ja bih jako voljela za ovih 5 godina ili 6 da nađu Harisov ili moj intervju u kome smo mi nekoga u lošem kontekstu prokomentarisali. Generalno ne komentarišemo nikoga, a kamo li u lošem kontekstu. Tako da upravo to ti pričam. Pošto meni ne mogu da nađu manu, onda sam seljanka. Pošto njemu ne mogu da nađu manu i ne znaju ništa o našem životu, baš ništa, onda je on... Mora da je, znači, ono kao nešto najgore, znači, dugovima ili već šta. Ali opet, to su sve ljudi koji nemaju sa nama. Znači, mi, sad znate, mi živimo na dve planete različite i vi niste u našem... Vi niste u našem univerzumu, u našem uopšte, na našoj frekvenciji. Mi vibriramo kao dve one paralelne linije koje se sreću u... beskonačnosti nekada. I to nije dokazano. Znaš, paralelno nije da se one kao možda nekada. To su naši svetovi. Tako da, uvek ono što je lepo i što je uspešno, a što je tamo nekome nedodirljivo, taj neko treba da se zapita zašto je njemu važno da priča o nama, a ne mi o njemu. Da, jer iz pogleda javnosti se nekako vidi da je vaš odnos turbulentan, drama, da se stalno nešto loše dešava. Ali šta rade Rada i Haris kada nema... Uživamo, kako vi provodite svoje vreme? Mi stvarno uživamo. Iskreno, najiskrenije. Zaista razumemo se. Zaista se jako dobro razumemo i umemo dobro i da ćutimo i da pričamo i da planiramo. Najbolji, onako smo, znaš, u njemu sam našla najboljeg druga i prijatelja, iskreno, u ovom poslu. Jer takav neko ti baš treba, ne možeš sam da podneseš pritisak. Pritisak i laži, a onako nas dvoje smo se našli da možemo to da hendlujemo i onda moram nekad da ti kažem da nekad nam je čak i zadovoljstvo da pročitamo šta je sad ko nas je novi pljunuo. Zato što kad god te neko u lošem kontekstu prokomentariše, to ti je samo dokaz da baš tako treba da nastaviš i da radiš jako dobru stvar. Jer nisam doživjela, evo sad ću ti reći, kada sam se pojavila na Grandu, prvi put. I kada sam onako bila, kad je trajalo takmičenje, kad se tu videlo da može nešto da bude, ali to još kao nije to, znaš, već se kao tu nije se tu iskristalisalo, svima sam bila super. Mene su svi obožavali. Mi smo se svi kao nešto družili, tapšanje po ramenu. Dok god te tapšu po ramenu, ti pričaju si super, moraš da znaš da si, da nije dobro. Znači, jer ne može niko tebe ko se bave ovim istim poslom jako mnogo da voli što ste uspešniji od njega. To je jednostavno nije ljudski, nije iskreno, nije ni naš prirodni instinkt. Znači, mi svi težimo da budemo valjda nešto u svom poslu uspešni ili bolji. Da se takmičimo, postoji neka konkurencija. Znači, dok god si ti svima super, znači da si ispod njih. A kako Haris odreaguje nekad? Jel buran, jel nervozan? Ne, on je uopšte, on je operisan. On je još gori od mene u tom. Znači, on tek... Vidi, koliko ste ja
I potresem i ne potresem i koliko me nešto i dotakne i ne dotakne, on tek uopšte ne zna o čemu se piše, o čemu se radi. I to je negde možda čak i jako dobar recept, zato što nadam se da ćemo dugo živeti s obzirom da nas ništa ne dodiruje, da smo operisane od svega toga. Rado, kada si se poslednji put rasplakala i zbog čega najčešće plačeš? Joj. Kuhu. Ne znam, kod mene se to ne zna. Inače, nisam, uopšte ne plačem, nisam nešto plačljive prirode, ali se ne zna šta može da izazove emociju. Primetila sam. Znači, nekad zaplačem što neko mazi neko kuće. Mislim, ali veze nema sa mnom i sa životom. Bukvalno me nekad tako nešto dodirne ili zaplačem, ne znam. Jedno sam, bukvalno su mi suze krenule kad je, da, kad mogu da mi krenu suze od nekog velikog uspeha koju gledam kod drugih pevača. Naprimjer, kad sam gledala neke koncerte Brenine, ono kad sleći kao helikopterom u onaj u Bugarsku ili neke Draganine. Kad vidim tu hordu milijarde ljudi koji kao nešto huknu zajedno svi, ja osetim kao da se to meni da... Znaš, od tog uspeha njihovog i tog strahopoštovanja koje osjećaš prema njima, prođe te jeza i u trenutku pomisliš čoveče, uporediš sa trenutnim stanjem, onda shvatiš koje su to zvezde. I tako, od nečijeg uspeha, bukvalno sve, sva šta možda me rasplače, ali nisam plačljiva, nego ne znam, tako mi krenu suze, pojma nemam iz kog razloga. Koji su tvoji najveći strahovi? Ja ih i nemam. Pa nemam ih nešto. Ako ne računam one glupe strahove kao mrak, kao 3 sata noću da ideš sam po gradu, to su neki instinkt ono kao za život strah, ali ne, nemam straha. Samo da smo živi. Meni samo bukvalno zdravlje treba, ništa drugo. Ništa drugo. I za kraj, da li je istina da si se odrekla potomstva i toga da zasnuješ porodicu samo zbog karijere? Ha? Kako zvuči ovo pitanje, pa ovo će biti milijardu naslova. Gde si, Gajo? Biće milijardu naslova, e. Ko čuje ovo, odrekla se potomstva, vrate, kao da je ono, sad isekla matricu, bacila čoveče, nema ono kao. Ne da si se kao odrekla zauvek, nego da si, eto, sada ostavila to po strani da bi, eto, znam, ali samo u karijeri. Samo pitanje je tako koncipirano da zvuči baš onako odsečno i odlučno i odrično i ne ostavlja mogućnost kao za neku odrekla se potomstva. Kao da imam ono 70 godina sad. Ne, naravno da nisam, samo sve u svoje vreme. Opet kažem, ne živim život uopšte po planu drugih ljudskih jedinki, već baš samo po svom, isključivo svom planu i svom osjećaju. I onako kažem ti, mogu apsolutno bez svih te stvari, sve čuvam za sebe i ja samo pevam, što bi rekla Severina. Da, jel to znači da možemo nešto da očekujemo, nešto novo? Možete nove pesme, da. Nove pesme. Ba da, da, da. Ne, ja moram, koliko god da ovaj svet ide u krajnost i koliko god da su reality dopustili to što su dopustili, da se sve onako pokaže na dlanu, što više sve ide u tu krajnost, ja sve više bežim u ovu drugu krajnost i zatvaranje, još gore nego što je bilo. Zato što neko mora da drži balans, da ne ode sve u bespovrat. Ali ja mislim da su tvoje pesme tebi najjače oružje. Pa naravno, niko ti ne može ništa. Ne, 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 naravno. Pa zato obe stvari uopšte nisu bitne. Sve što smo mi ispričale je onako za, kako ti kažem, za moju karijeru i za moj posao nisu bitne. Ja ovime i ovim odgovorima generalno na ovakve teme samo činim uslugu portalima. Sebi ne. Tako da ću jako dobro da razmislim svaki sledeći put kada me neko bude zvao za intervju ili bilo šta, vidi, nisu lude svetske zvezde što ne možete da pročitate intervju njihov 5 godina, nigde nikakav. Ljudi bave se onim poslom kojim se bavi. A da li važi da je i loša reklama dobra reklama i da ti portali zapravo mogu da te podignu, ali da te spuste? Pa može, mislim, definitivno sad, ja nikad nisam, kako da kažem, neracionalna. I nisam nenormalna. Naravno da ljudima nekako znači, naviknuti su u stvari na to da im stalno budeš pred očima, pa kao to je okej, ali meni to ne treba. Ja to ne želim. Znači,
I to jeste tako, ti jesi u pravu, svaka reklama je reklama i dobro je kao da se nešto pojavljaš, ali to nije cena koju ja hoću da platim. Zato mene i nema i zato ja neću po svaku cenu da budem u medijima. Ja tražim dobru pesmu i onda njeno veličanstvo pesma, kad se bude pojavila, onda sve ove papiriće, što bi rekao Šojić, ima budu pogašene kod sveća. Znači, sve što se pisalo, znači, može se baci u vodu. Znači, očekujemo nove pesme, posle toga možeš da dođeš premijerno i da nastavimo da pričamo o nekim lepim temama i nadam se da će biti još mnogo lepih dešavanja u tvom životu. Naravno, i ja se nadam. Hvala ti mnogo, Rado, što si bila moj gost, predivna si. I hvala ti još jednom što si bila moj gost. Vidimo se u nekom narednom periodu. Tako je, sa novim pesmama, sigurno. Sa novim pesmama. Hvala i vama, poštovani gledalci, što ste bili uz nas. Vidimo se ponovo sledećeg ponedeljka. Prijatno i doviđenja.